moj utisak je da ljudi misle da anglicizmi iz strane reči kvare jezik. Ja se ne bih složio sa tim. Takvo je moje mišljenje. Takvo je tvoje mišljenje. Eto, ne bih složio sa tim zato što se leksički sistem širi, obogaćuje, ajde opet ta reč obogaćuje, možda nije adekvatna, ali trenutno ne mogu setim druge. Leksički sistem pojedinca se širi i upoznajem mnogo toga. Upoznao sam šta je TikToker, šta je influencer. YouTuber. To su opet danas i neka zanimanja od kojih ljudi zarađuju pristojan novac. Twitteraš. Uticaj mi. Da, bome. To su opet neka zanimanja koja, recimo, meni, mojoj generaciji, a pogotovo starijima, nisu... Pa, da kažem, nisu zanimanja koja su... Pa nisu klasična zanimanja. Nisu klasična kao što je nastavnik, kao što je doktor, bankar, doktor. Tako je. Ali su opet zanimanja koja prate... tok i razvijanje društvenih mreža.